Ok, daj da znaš samo džape snima, postoji na YouTube kako igram. Evo, uključio sam. Baš mi šteti što ne igramo 2 na 2 dok natucamo, jao. Ej, aj stani tu da te malo prca. Može. Stani, ajde. Pedar. Ajde, okreni se. A ne, bolje da ti mene, ajde. Čekaj, ajde. Ne, tak ne, čekaj. Čekaj. Ajde, stani za mene ovako. A nemoj samo da ti sjeću naš. Stvarčicu ono svojim kućom. I što baca je prijam. Gdje ovaj Timo je? Ajde, izlaskoči. Jesi uzeo stan prvo? Ne. A jebi ga, uzem stan. Treba su stan da uzem, pa od ovog roka mora Timo. Uzeti drugo stan. Uzmi ti drugo stan. Ne lagujem uopšte. Super. Jebi ga, mislim da ću moći možda samo da se gleda ono 360 možda piksela. Ne svi, probat ću. Ako se ne bude sviđu video, neću uploadati. Ovo sad snima video. Da. Svi su uzeo čovječe stan. Uzmi stan na level 2. Ja ću uzeti stan i onda da ga... Sad, stan. Moj! What the fuck? Timo. Ali ovo zabavno je. Ode Timo. Pemti. Šurit. U drugom levelu ode Timo. Ja ću možda ići full damage ako budem na full. Ja ću ići full damage ovako jak. Sljedeći kill ja uzim. Jebi ga zavisi. A ovo je došao nazad, ej. Ajde da ga pustimo da puši negdje do pola lane i opet da ga ubije. Ajde, on će da biti treći level, sad kad ubiješ jednog mina. Da ste njemu support. Ajde sad čekat ću, nećemo da pušam. Ok, kad dođe negdje tako tu onda, ne možeš pobeći. Pa da, ali jebi ga sad kad već pušam. Čekaj da uzmem pošam. Znaš malo buffa jer je nek. Defa sad, koliko se čini. Šta su ga? Buffa. Dali smo više heala na Q. Aha. Dobro je da ga nisi nerfao. I svi do neki Englez igrao. Renekto na mid na rankedu. I šta je radio, bog. Otišao stealth ovaj. Jebi ga, teško ćeš sad ubiti pošto poturiti. Andrej ima ono kad ga pogodi turit da mu ne skipne ništa. Sad pušta prema nama, sad čekaj da priđe malo. Ajde spravimo da imamo lagova. Stani ovako i ne pomeri se. Ne zadovolj, ja. Skuta, shvatila. Zalagalo mi je. Sad čekaj. A ne, što si to uradio jebote? Lag. Čekaj, sad dođe. Čim priđe, odmah ve, čuo? Aha, a ja imam pola health. Nema veze, ne može to biti. Ja kao naš ono odao tak kao lag, znaš. To mi sam uradi. Andrej, Možda bi uzu siđu. A vidi ne smije priđe. Andreja će biti minijani. Ne može, on mene ubiti. A barem ga ti ubi. Jebi ga. Ne, veze, ujebote, ubit će meni. Timo da... Kakvi smo mi provi. Dobro, neću ću. Lags. Pa ste vi provi. Ne sam shvatio čime tebi ja slaba HP-a da ne ću ništa reći. Da ćeš bar ti crći.
Lags, ljags.